Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite emisiju Aktuelno u programu radio televizije Sunce. Naša večerašnja gošća je neko čija medijska pojavljivanja nikoga ne ostavljaju ravnodušnim. To možemo slobodno da konstatujemo. Doktorka Jovana Stojković, od nedavno potpredsednica stranke Zdrava Srbija. Dobroveče i dobrodošli po prvi put u studiju radio televizije Sunce. Bolje vas našla, dobroveče i vama i gledalci. Evo, rekla sam na samom početku, od nedavno potpredsednica Zdrave Srbije. Vi ste bili koalicioni partneri na poslednjim izborima. Zbog čega ste odlučili da vaš pokret Živim za Srbiju u potpunosti priključite Zdravoj Srbiji? Ovo je više neka vrsta, ajde kažem, sinergije. Ja sam potpredsednik Zdrave Srbije. Odlučili smo svi u pokretu da je to prosto pametno i mudro, jer je Zdrava Srbija ipak stranka i u političkom smislu jača organizacija od pokreta Živim za Srbiju, koji je udruženje građana. Tako da smo mislili da je mudro da budemo organima stranke, a da naši ljudi iz pokreta Živim za Srbiju, naravno, kao i do sada, budu aktivni zajedno sa Zdravom Srbijom, jer će se u budućnosti na nekim izborima nastupati zajedno. Vi kad pogledate programe, odnosno ono zašto se zalažemo, to je gotovo identično, ali ne možete ljude koji su u udruženju građana i koji više vole da budu aktivisti, politički, nekako uguravati nasilno u stranku. Tako da su ljudi koji su želeli pristupili stranci, a oni koji nisu, naravno, ostali su deo pokreta Živim za Srbiju, koji svakako radi na istom cilju i svakako smo svi tu zajedno. Ali vi znate da je u poslednje vreme nekako ofucana ta fraza biti političar i baviti se politikom i ne mislim da je pametno ljude pošto poto ne primoravati, ali tražiti od njih da budu zvanični članovi partije bilo koje, već kogod ima volje da bude aktivan, neka to bude pa i u okviru udruženja građana. Tako da stranka Zdrava Srbija i pokret Živim za Srbiju kao udruženje građana su jedna dobra kombinacija sa istim ciljevima koji će naravno nastupati i ići u istom smeru. A ko je čiji status, da li je neko član ili nije, to je već stvar onoga kako se ljudi identifikuju i osjećaju. Vi ste zadovoljni tim dosadašnjim zajedničkim delovanjem? Pa da vam kažem da. Naravno, teško da u politici možete kada uđete iz nekih čistih namera, sad da ne bude ovo patetično. Sad sam došla i govorim o namerama, ali zaista ja sam po struci lekar, psihijatar i nije mi bilo do pre nekoliko godina uopšte u planu da se bavim politikom, niti to bio moj poziv. Međutim, kako su se stvari u zemlji odvijele, vi shvatite svako na neki način da je ugrožen i da mora da prosto učestvuje u borbi za sebe i za svoju decu. I imali smo tokom tih nekoliko godina, s obzirom na to da nismo iskusni političari sa nekim stažom u prethodnim strankama, prilike da se sretnemo sa mnogim ljudima, gotovo svim sa političke scene, i da doživljamo neke stvari za koje verujemo da ljudi zbog toga misle da je politika prljava. Da, pa se to jednostavno neko prevari ili ne ispuni vaše očekivanja ili obećanja i sad mi kao ljudi koji smo navikli na jednu vrstu odnosa u našem privatnom životu, bili smo malo time iznenađeni. Jedina stranka, dakle, politička koja je zaista ispunila sve što je rekla i koja se držala dogovora i koja je imala poštovanje prema našim aktivistima, takođe i naši aktivisti prema njima, jesu članovi Zdrave Srbije. Tako da uopšte nije bilo teško odabrati sa kime praviti ovu vrstu saradnje. I baš i pre mog pristupanja, dakle i postavljanja, ajde tako da ga nazovem, na mesto potpredsednika, svi su ljudi u pokretu konsultovani i svi su bili za upravo zbog tog fer i korektnog odnosa. Dakle, i politika koju zastupa Zdrava Srbija jeste otvorena politika, iskrena i nema tu nikakvih kalkulacija. To je možda nekad politički neisplativo, ali mislim da je na duže staze dobro, jednostavno ispravno je. Moramo neke stvari raditi zato što su ispravne, pa će se rezultat već pokazati vremenom. Kada sagledamo sve ono što se izdešavalo samo u ovom 5. mesecu 2023. godine, a među svim tim dešavanjima su nažalost i 2 masovna ubistva, da li možemo reći da je Srbija zdrava ili naše društvo ima neku dijagnozu? Ne bih davala dijagnozu društvu tako olako, mada vidim da je to tendencija, da se sada psihijatrizujemo. Mi smo, ajde rekla bih, pod jednim hroničnim stresom koji traje već nekoliko desetina godina i u tom smislu smo mi
žrtve tih nekih okolnosti i naravno svako na svoj način reaguje, ali da smo mi nešto bolesniji nego što je neko društvo recimo na zapadu, ne bih rekla. Desilo su se loše stvari, ja o njima imam neki svoj stav lični koji možda i ne treba da iznosim javno, da li su bile slučajne, da li nisu bile slučajne, da li su bile baš takve. Nezahvalno je govoriti o toj temi. Apsolutno nezahvalno, zato što je tema visoko emocionalno šaržirana i ljudi bi iskoristili to na razne načine da razumeju. Tako da, ne znam, treba biti vrlo distanciran u odnosu na informacije koje se pružaju u tim takozvanim mass medijima, jer one često budu i netačne i neproverene, idu u pravcu nekom u kome žele ti koji plasiraju informacije, tako da iz svega onoga što sam ja zaključila, odnosno što mogu da vidim, mislim da se nije našao pravi lek za sve to što se dogodilo. Mislim da su se pojavili politički lešinari koji su tu tragediju iskoristili za neko pozicioniranje. Mislim da je to radila i vlast i veći deo opozicije i da su iskoristili jedno zaista opravdano nezadovoljstvo naroda, tu jednu jaku emociju koja se tiče smrti dece, da se pokrene ovo što sada zovu borba protiv nasilja ili protesti protiv nasilja. Međutim, mi smo imali pre neki dan na Kosovu i Metohiji događanja koje su isto nasilje. I onda vidite, ne znam koliko ste aktivni na mrežama društvenim, tu se jako brzo informacije promiču, stavove vidite vrlo brzo političara i novinara, recimo na mreži Twitter, vidite kako recimo neki čak i organizatori tog protesta potpuno zanemaruju situaciju koja se dogodila na Kosovu i Metohiji, koja se dešava u zadnjih 20 godina, a koja je eskalirala ovim događajima od juče i prekjuče. Onda se pitamo o kakvom se tu nasilju radi, je li to nasilje samo u krugu Beograda ili je to nasilje na teritoriji Srbije. Ako je tako, da li onda Kosovo, Srbija prema tim organizatorima protesta, tako da se jedna naša kolektivna tragedija zapravo iskoristila opet za neke podele. Sad da vidimo ko je tu poželjen na protestima, ko nije poželjen, i to je ta naša prokleta nesloga koja očigledno nas i etno-psihološki prati, ali koja je malo instrumentalizovana od strane nekih političkih faktora kojima kad nedostane tema, onda se hvataju za te neke nesreće koje svakog čoveka zaista mogu da izvedu na ulicu. Rekli ste da je opravdano nezadovoljstvo. Činjenica je da u toj masi ljudi je i znatan broj građana koji nisu politički opredeljeni. Kako da ne? Naravno, ljudi svakako da imaju pravo da izađu kada shvate i osete da je bilo kakva nepravda načinjena ili da je zemlja nešto nije uradila država kako treba ili već da zbog nečega treba da reaguje, ali moraju i da shvate da svaki protest, naročito tako masovan, mora da ima neku svoju političku artikulaciju. Vi ste videli na televiziji juče, čini mi se da je bila Marinika Tepić, Miroslav Aleksić, dakle, oni su organizatori protesta. Svako zna, trebalo bi ko su organizatori protesta i da kažem, taj politički kajmak će svakako uzeti organizatori protesta. Zato ljudi treba da vidi koji su njihovi programi. Dakle, ako je program SSP-a, recimo da Kosovo treba da bude nezavisno, da Srbija treba da ide bespogovorno u Evropsku uniju, da se zalažu za neke vrednosti koje nisu baš tradicionalne i protiv koje ih je većinska Srbija. Dakle, ljudi moraju da shvate da prisustvo njihovo, koliko god bilo opravdano, jeste pogon za te takve politike. Jer ukoliko se dogodi promena vlasti, koju svakako svi želimo, neće slučajni ljudi sa ulice biti nosioci funkcija, već će biti političari sa svojim jasnim programima. Tako da treba obratiti pažnju i koji su programi tih ljudi, u kom pravcu ide protest, da li se uopšte sada pominje više ta tragedija, da li su uključeni roditelji dece koja su nastradala, kako vreme odmiče, toga je sve manje, a sve je više nekih zaista političkih zahteva. A kako vi gledate na zahteve koji su izneti na protestima? Kada govorimo o zabrani reality programa, oduzimanje nacionalnih frekvencija određenim televizijama, zatim smenjivanje saveta REM-a, smena ministara, kako gledate na te zahteve? Sad, za to oduzimanje, pošto sam ja bila pod cenzurom i dalje sam vrlo velikom, nisam za vrstu cenzure oduzimati nekom frekvenciju ili oduzimati nekom, ali da se uredi programa, to bi valjda trebalo da radi REM, svakako sam za to i za to ukidanje tih reality programa koji su potpuno nepotrebni. Dakle, svako će preživeti i porasti bez zadruge ili bez farme. To svakako, ali sada da se obračunavamo sa, ne znam,
Pinkom i Happyjem, jel tako? To su njihovi zahtevi, a zašto onda ne bismo mi rekli, pa mislim, mi smatramo da N1 širi jednu antidržavnu i antisrpsku propagandu, kao i Nova S. Dakle, to je moj, recimo, lični stav kao gledalac. Onda bi mogla da kažem, pa ajde da ukinemo i to, onda ajde da ukinemo sve televizije, što svakako ne vodi ničemu i nemoguće, ali da se REM kao institucija pozabavi zaista kvalitetom tog programa, to mislim da je opravdan zahtev. Na taj protest protiv nasilja je vlast odgovorila jednim kontramitingom, a da oni tvrde da to nije, da nije u pitanju kontramiting. Da li je to opravdano i da li je to po vama izazvalo veće tenzije u društvu i podele? Mislim da jeste izazvalo veće tenzije, mislim da je bilo potpuno nepotrebno. Ako ste vi neko ko je na izborima, kako tvrdite dobio poverenje naroda, onda nema potrebe da iskazujete te mišiće na ulici. Svi znamo načine na koji su ljudi dolazili, da je tu bilo puno autobusa i tako dalje, da sad ne prepričavamo sve to. Bio je to jedan tužan skup, iskreno, ako ste ga gledali sa sve onom kišom koja je neprestano padala i onim ljudima koji su na pola krenuli da se vraćaju. Nekako je sve bilo na silu, odnosno bilo je, znate, kao kad je čovjek slab, a hoće uporno da to kompenzuje i da prikaže neku svoju jačinu. A mislite da je slab? Pa mislim da se uplašila vlast. Mislim da se uplašila vlast i njeni nosioci, čim su imali potrebe da dokažu da će izvesti više ljudi. Malo je to, pravo da vam kažem, i infantilno, tako da cela ta politička scena naša u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo kao država, naročito u vezi Kosova i Metohije i celih ovih geopolitičkih prilika, mislim da nije uopšte vreme za takve igre ko će više ljudi izvesti na ulicu. Koliko su te podele opasne? Da li su opasne? Pominju se nekakve priče o građanskom ratu, čak se ide i dotle. Jesu opasne, naravno, svaka vrsta podela, naročito u ovim graničnim situacijama, i one se samo produbljuju. Zato ja kažem, kada smo govorili o protestu, ako na njega nisu svi dobrodošli, a meni su, recimo, jasno stavili do znanja neki ljudi koji, idu na protest, da, recimo, vi nacionalisti, kako god je, oni su tako klasifikovali, niste dobrodošli ovde. Čim to krene, ja pravim protest, ali nemoj ti da dođeš, onda to nije građanski protest, već je politički protest, ali onda to treba reći i ljudima. Dakle, političke stranke, ta i ta, organizuju protest, izvolite ljudite, dođite, a ne da se kriju iza dece koje su poginule u tragediji i da kažu to je narodni protest, ali nemojte vi da dođete jer vi ste onaj lošiji deo naroda. Dakle, delimo se, projektujemo to neko zlo koji svako ima u sebi na drugi i to stvarno može da dovede do neke ekskalacije koja nam zaista nije potrebna i koju normalni ljudi ne žele. A kako smiriti tu situaciju? Koje biste vi, recimo, rešenje ponudili u ovim okolnostima? Pa vidite, evo sada su čak i organizatori protesta tražili da se sastanu sa beogradskom policijom jer su najavili sada ljudi koji sasvim opravdano žele da protestuju zbog ovog na Kosovu i Metohiji dolazak u petak. I sad oni idu da ih policija zaštiti, koliko sam shvatila od ljudi koji će protestovati, mislim, u vezi Kosova i Metohije. Mislim da to nije, recimo, pametno, da se spajaju ljudi koji su drugačijih ideoloških mišljenja. Neka svako onda organizuje svoj protest ako smo toliko nesložni i ako toliko ne možemo da stanemo pod jednu kapu, očigledno je da ne možemo. Tako da treba izbegavati tu vrstu direktnog susreta jer ona može da izazove neke čak i fizičke ili bilo kakve druge posledice. Pa čak i ako ljudi ne žele, uvek mogu da se ubace neki ljudi koji imaju to zadatak da prave jednostavno problem na tim skupovima. S obzirom na to da nam je NATO u okolini, da su i na Kosovu i Metohiji, da najavljuju ove svoje neke vežbe, prosto me plaši mogućnost, dakle ovo je sad jedna teoretska mogućnost, da bi neki nemiri u Srbiji iskoristili da, kako već oni to rade, sprovode red i možda uđu u našu zemlju. To je ono što mene načelno teoretski plaši. Zato bih voljela da sve ostane zaista mirno i da je, koliko je moguće, i da se ova kriza reši na neki drugi način. Da li aktuelna vlast vodi politiku mira i stabilnosti iz vašeg ugla? Iz bilo čijeg ugla možemo da vidimo od tih izbora kada je to bio slogan koliko smo mirni i stabilni. Mislim da apsolutno ne, da ta retorika prvenstveno od njih ide, pa je onda to sve jedan lanac reakcija. Dakle, oni prvi, ljudi na vlasti etiketiraju ljude i političke protivnike kao loše u bilo kom smislu i onda naravno da je to stvar akcije i reakcije kao u nekom odnosu, dakle dvoje ljudi
ili u bilo kojoj kavgi, potrebno je dvoje. Ako jedan ipak spusti loptu i smiri situaciju, smirit će se i onaj drugi. A mi ne vidimo ni sa jednog pola da dolazi to smirivanje, već baš razbuktavanje strasti. Šta je to što vaša sada stranka Zdrava Srbija identifikuje kao neke velike probleme u našoj državi koje treba rešiti, odnosno koji su to neki programski ciljevi? Sve je problem. Sad će ovo možda zvučati malo preterano, ali mi smo u jednom stanju desuverenizacije zemlje. Dakle, problem je što mi ne donosimo odluke koje idu nama u prilog. To vidite i apropo ove krize u Ukrajini, odnosno rata koje Rusija vodi sa kolektivnim zapadom. Mi se još uvek tu držimo, zapravo vlast da se ne uvedu sankcije Rusije, ali smo se vrlo odaljili, distancirali. Evo, predsjednik se kune bukvalno u nastupima da se nije čuo s Putinom. Međutim, ova druga strana, dakle Amerika koja je prilično pustila pipke ovde još od 99. godine, a sada naročito, izgleda da im i to nije dovoljno čim vidimo ove neke stvari u zemlji, dakle, koje uzdrmavaju vlast, a možemo pretpostaviti da su između ostalog i njihovo delo. Dakle, nikad nije dovoljno biti poslušan i slušati šta vam se zapoveda, uvek možete više da date od Srbije. Tako da naš glavni problem je to što mi nismo trenutno slobodni i suvereni i treba gledati kako da se iz tog zagrlja Amerike, gde kažu bolje je biti neprijatelj nego prijatelj je tek biti kobno, istrgnuti, ali na jedan mudar način, dakle, bez stradanja. Ove geopolitičke prilike, dakle, rat koji se vodi kolektivnog zapada protiv Rusije, na leđima Ukrajine i na njihovim životima, nažalost, dovodi zaista do jedne promene globalne. Dakle, Amerika više nije policajac svetski, sad je to malo drugačije. Postoje mnoge zemlje koje su u ovom periodu ukazale da ne veruju u njihov narativ, odnosno u njihovo viđenje sveta. Postoje mnoge zemlje koje se sada žele priključiti BRICS, odnosno ovom drugom delu sada već multipolarnog sveta i tu negde mi trebalo bi da tražimo, dakle, naše mesto. Tako da se ove naše lokalne teme ne mogu komentarisati bez tog globalnog događanja. I mi moramo da se iz tog zagrlja Ameriki koji nam je donao i naročito ove vrednosti koje su vrlo upitne, ja verujem da su mnogo uticali na ove dešavanja u vezi nasilja, jer to je opet nešto što se u Srbiji nije dešavalo dok smo se vaspitavali na način kako su to radile naše babe, dede, dok je postojala hijerarhija u porodici, ne samo u porodici, nego već i u svim institucijama koje je sada u ime neke ravnopravnosti i ljudskih prava totalno pogažena. Vi sad imate jedan sudar ljudskih prava potpuno sumanut u Srbiji, gde više ne znate ko čija prava ljudska gazi, gde ne postoji nikakav red i nikakva hijerarhija. To je ono što smo mi dobili od Zapada. Ja ne kažem da je na Zapadu sve loše, ali ono što sprovodi naša vlast jeste jedno prepisivanje zakona na tlu koje to ne može da prihvati. Dakle, mi smo ipak drugačija kultura, drugačija civilizacija, drugačije vere i to se tako ne može, a kako oni kažu, implementirati na brzinu, dobijemo galimatija svega i svačega. Dakle, treba iskoristiti tu geopolitičku situaciju, da se malo i naša unutrašnja politika promeni, dakle, da nađemo, da se obratimo našim saveznicima, da se obratimo državama koje nisu priznale Kosovo i Metohiju i koje priznaju našu suverenost. Ovi ljudi to ne rade, mislim na kolektivni zapad. Dakle, oni nam isporučuju bezbroj zahteva, obećavaju nam put u Evropsku uniju koji idemo već 23 godine. Da li se nazire kraj tom putu? Jer opredeljenost jeste politička ta Evropska unija, ono što je zvanična politika države trenutno. Pa da, ali po cenu čega? I da li će ikati zahtevi stati? Vi, eto, svi smo svedoci 23 godine da je bilo, evo, samo ovo uradite pa ćete ući, pa samo ovo uradite pa će vam se skratiti vreme za pridruživanje. Mislim, to stvarno, znate, kao i u životu, to vam je kao da devojci kažete da ćete je oženiti, ali evo, samo čekaj 2 godine pa da dođem iz vojske, pa da mi daš miraz, pa da sada banalizujem, ali to je na tom nivou. Dakle, to je više nije ni štap i šargarepa, to je bukvalno samo šargarepa i svaka država i svaka individua koja drži do svog integriteta bi rekla stanite u jednom trenutku. Ajde stanite da vidimo koji su to vaši uslovi, da li mi to možemo da ispunimo, da li smo mi baš toliko izolovani kao što nam nameću preko medija, jel, ove neke apologete koje zapravo primaju novac da šire tu evropsku agendu ili mi ipak imamo neki prijatelji u tom svetu. Kad se okrenete vidite da najveće države nisu priznale Kosovo i da čak i kažu i pored svojih nekih muka mi smo za rezoluciju 1244, mi podržavamo Srbiju, međutim i Srbije nema ko da se obrati.
Ali neko će reći da, bez obzira na to što vi govorite, da ipak građani na izborima glasaju za takvu politiku. To je sasvim legitiman stav i komentar, ali vidite, vi, recimo, evo, pred prethodne izbore niste imali ovo, vi ste imali mir i stabilnost. Građani veruju ono što im kažete. Niste imali goloruke Srbe na Kosovu i Metohiji i KFOR i NATO protiv njih. Da su to izneli kao program, građani ne bi glasali za taj program, kao što ste imali mnoge stranke na ovoj nacionalnoj opciji koji su imali bilborde sa Putinom, kleli se u Rusiju, gde ih sada nema gotovo nigde. Dakle, kada je vlast prilično okrenula leđe Rusiji. A te stranke trpe optužbe da su opozicija koja je lojalna vlasti, odnosno da su lažna opozicija. Kako na to gledate? Pa ja mogu samo da zaključim ono što vidim, a to je da ima nešto u tome. Dakle, ima smisla prema njihovim postupcima, dakle, i prema tome, znate, napraviti stranku, imati stranku, pa znate, pre 5 godina bi je napravili ja da sam mogla. To uopšte nije lak posao, on zahteva dobru logistiku, dosta novca i na kraju kraja vidite koga ima na medijima. I vidite koga je bilo na medijima, naročito pred izbore. Znači, mediji, ne mislim naravno na vaš medij, dragoceni su lokalni mediji gde možemo, evo, svi da pristupimo, ali ovi glavni koje gleda većina Srbije i koji imaju tu nacionalnu frekvenciju su vrlo kontrolisani. Dakle, vrlo kontrolisani i idu ljudi koji prosto su viđeni da uđu u Skupštinu i za koje se već zna dokle smeju da idu. To je činjenica. Vas u medijima trenutno, da kažemo, i nema, osim na, eto, kod nas nekim lokalnim medijima. Kako to utiče na vašu prosto politiku? Kako ćete sprovoditi? Evo, očekuju se izbori. Pa jako otežano. Meni je to već normalna stvar. Znate, ja se iznenadim kada nekad usledi neki poziv, i kada ga bude, to bude jednom. Naslušala sam se priče i od urednika, ko brani, zašto brani, to nek ostane među nama, neću baš javno pričati, jer prosto nema smisla. To bi Vi ste u javnosti okarakterisani kao neka kontroverzna ličnost, nekako. Da. Pazite, to bar da donosi neke političke poene, pa da bude simpatično, bar da sam pevačica, pa da mi, ne znam, podiže cenu nastupa. Nema niče kontroverznog. Ima samo ono kako sam ja stupila u medije preko borbe za neobaveznu vakcinaciju, koja je potpuno izokrenuta u svoju suprotnost. Najviše je Blic u tome učestvovao. Dakle, kada vas medije etiketiraju kao nekog kog narod širi ne poznaje, kao nekog ko, eto, ima neki zao predznak ili loš predznak, onda vam treba 1000 godina da biste vi to ispravili, da bi čovek čuo šta vi zapravo mislite i zašto se zalažete. Tako da ja sa tom stigmom, mislim, živim i radim i mislim da nekim vremenom će to prosto doći na svoje, ali to je jako, jako otežavajuća okolnost kada vi već u startu ste predstavljeni kao nešto što niste. Tako da, to nam je što nam je. Dakle, resursi su takvi kakvi jesu, ali opet, kao što rekoh malo pre kad smo razgovarali pre emisije, ovo je maraton i moramo misliti na duge staze, jer jednostavno ovo je jedina zemlja koju imamo i treba je ostaviti našoj deci. Najlakše je ne boriti se, pomiriti se, prilagoditi se, ali jednostavno, ako svi to budemo radili, nikad promene neće doći. Evo da malo progovorimo i o unutrašnjoj politici. Govorili smo dosta o spoljnoj politici. Kako žive građani Srbije iz vašeg ugla? Kako gledate? Pa ja radim i na mestu gde radim sa građanima Srbije, dakle u državnoj ustanovi, gde imam pregled, i to na psihijatriji, gde imam baš pregled kako se živi. Ljudi često dolaze sa socijalnim problemima, neplaćenim računima, nedostatkom finansija, na socijalnoj pomoći, ratnim veteranima i tako dalje, tako da imam uvida što, dakle, iz ličnog života, što iz profesionalnog, da se teško živi. I vi to možete da vidite i svako od nas kada odete u bilo koju radnju, uzmete 2 kese, uporedite koliko koštaju sada, koliko su pre nekoliko godina. Ljudi, recimo, u inostranstvu koji su ili koji putuju kažu da je hrana kod nas jako skupa i onda je to zaista nelogično za zemlju koja je poljoprivredna u svojoj osnovi i gde bi bar trebalo da imamo hranu, jel tako, po nekim jeftinim cenama. Međutim, opet ta politika koja je malo i spoljna i unutrašnja, odnosno kada niste slobodni i suvereni, morate da prosto radite onako kako je planirano sa tim stranim investitorima, sa davanjem novca strancima da ovde otvaraju radna mesta. Onda se pitamo šta je sa našim ljudima, šta je sa našim privrednicima, zašto država ne pomaže u istoj meri ljudima koji bi ovde nešto otvorili. Onda dođete do toga da većina ljudi zaista radi
ili u državnoj službi koja, eto tako, povremeno se povećaju plate po potrebi ili se da po 100 evra po potrebi pred neke izbore, ili rade kod tih stranih investitora, ali u vrlo nezadovoljavajućim uslovima. To smo imali prilike da vidimo i na medijima i o tome se priča. Dakle, okrenuti se sopstvenim resursima. Ako smo mi poljoprivredna zemlja, ne možemo dozvoliti da se bacaju maline ili da se bacaju jagode ili da naši stočari prosipaju mleko. Dakle, moguće je ukoliko ima volja, ali očigledno da volje nema. Dakle, treba sve da se privatizuje ili da bude cela Srbija nekog stranog investitora, moguće je da ljudi budu zadovoljni. I to vidite na mikrosredini, recimo u Zlatiborskom okrugu, baš kada se ovo mleko prosipalo, to je skoro bilo aktuelno, imaju ljudi mlekaru i otkupljuju mleko od svojih proizvođača. Dakle, nema potrebe ni za prosipanjem, ni suza, ni mleka i možete da vidite kako je taj domaćinski odnos na mikronivou nešto što je moguće. Mislimo i više su nas ubedili da smo mi nesposobni da vodimo i EPS i bilo koju od najmanje firme do najveće. Međutim, to nije baš tako, jer i do sada smo, dakle, do 2000-te živeli i preživljavali sami, čak i u situacijama sankcije i tako dalje. Dakle, imamo mnogo i resursa i mogućnosti, ali se to sad ne koristi, već se, evo, veliki trgovinske lance imate, pretpostavljamo, u svakom gradu. Dakle, to je potpuno zatvorilo male radnje, prodavce, dakle, od kojih smo se snabdevali i tako dalje. I vi vidite jednu politiku države koja apsolutno ide protiv svojih građana. Kažete da je Zlatibor dobar primer, ali mi vidimo da rukovodstvo opštine Čajetina trpi brojne kritike povodom gradnje na Zlatiboru. Da li možda nekome smeta što se neki drugi deo Srbije razvija tom brzinom u odnosu na Beograd? Znamo da je politika vaše stranke i decentralizacija. Pa upravo to je, ali vidite da se čekao Beograd, Zlatibor, ništa se na Zlatiboru ne bi desilo od svega ovoga što smo ispričali. Oni moraju, kada nekim nisu zadovoljni, odnosno kada ne ulazi u njihov aršin i kada neko pokazuje da je moguće drugačije, da imaju neku floskulu koju će gurati kroz medije, ovo što ste rekli o mojoj kontroverznosti. Isto toliko je kontroverzan i Zlatibor, odnosno gospodin Milan Stamatović, i podatak njegov je da je 1% Zlatibora pod građevinskim zemljištem ili kako god. Dakle, vi kada slikate iz centra Zlatibora onako vrlo zlonamerno neko gradilište koje je tek počelo da gradi i kada to raširite po mrežama, kažete nema više nigde da se stavi noga na Zlatiboru, morate da idete u Tašmajdanski park i ostale stvari. Vi uopšte nemate u vidu ovu statističku činjenicu koju je čovjek iznao, s tim što ljudi, pošto naravno Zlatibor živi od turizma najviše, traže kada odu na odmor da imaju i spa i da imaju restoran i da imaju hotel. Dakle, ko hoće da bude u Brvnari sa Čučavcem, sada ja malo karikiram, i to je omogućeno. Dakle, ima i toga, ali verujte, prvi ti novinari koji slikaju te građevinske objekte u začetku, to rade iz svojih apartmana. Mislim, to je ono što pouzdano znamo, tako da je to zaista jedna, ajde da kažem, propaganda koja je većini ljudi ostala u glavi i oni, kada niste njima po meri, govorili smo o ovima koji su po meri, koji se vezuju za saradnju sa vlašću, onda oni obično tako nađu nešto što će se beskrajno ponavljati u medijima, što će ljudima biti prva asocijacija na neku osobu ili stranku, a sa druge strane vam ne daju medijski prostor da vi prosto kažete nije tako, drugačije. I to vam je siguran recept da nekoga držite na margini, koliko je to moguće. U srpskoj politici je dosta lekara. Mi to možemo videti i na lokalnom nivou ovde u Aranđelovcu. Međutim, da li je to uticalo da se poboljša stanje, recimo, u zdravstvu? Ne bih rekla. Ne bih rekla, u pravu ste, dosta lekara, čak i dosta psihijatara. Opet ni tu nemamo samostalnu politiku. Znate, evo, ministarka zdravlja je došla i onda je prva stvar za koju se uhvatila, pored sve situacije u zdravstvu, je, ne znam, zabrana pušenja po lokalima. Opet vam je to neki propis Evropske unije koji se tako odmah preuzima i odmah mora da se sprovede. Je li to gorući problem u Srbiji? Pa mislim, naravno da nije. To svaki čovjek zna, kogod je otišao kod lekara po nešto, zna da to nije problem. Ja recimo imam pacijente kojima zakažem, koje čak i lično znam negde iz Srbije i sad na lečenje ili na pregled, sad tamo njemu neće neko da uputi jer eto, imaju tamo psihijatru, iako je ovo nešto što sam ja potvrdila, recimo, što je već dogovoreno. Dakle, imamo te neke birokratske zamke gde se ljudi vrte,
ali to su ljudi koji su bolesni, kojima je potrebna pomoć. Dakle, nije to da vi vadite papir, ne znam, ja za gradnju, pa možete da sačekate, već postoji neka stanja koja bi trebala malo brže da zahtevaju negu koja im je potrebna i tako dalje. Tako da je, eto, to je ono što ja pamtim od njenih izjava. Onda zakon o transplantaciji organa, gde su svi donori, koji je vrlo upitan u svakom smislu, etičkom i pravnom. Dakle, vi kao da imate neku agendu, ne kao, dakle, imate agendu kada dođete na vlast i postanete ministar zdravlja, recimo, vakcinacija dece treba da bude obavezna, organi treba da budu podrazumevano donirani, zabrana pušenja, dakle, bavite se nekim stvarima koje zaista nisu gorući, koje ne pogađaju većinu ljudi. A da odete na specijalistički pregled, recimo tokom ove pandemije niste mogli 3 godine, onda vam dođu ljudi posle 3 godine, kaže, evo, mi tek sad možemo da dođemo kod vas. To je moglo i moralo mnogo drugačije da bude. Pa čak i taj način odnošenja u toj pandemiji, kako se je već nazvali, je bio svuda isti, gotovo u celom svetu, kao da je bila neka vežba, ne znam što da vam kažem. Je li sve bilo transparentno tokom pandemije? Pa nije bilo ništa transparentno, u smislu da ste mogli samo jedan pogled na celu pandemiju i na borbu s njom da vidite u medijima, a sve drugo što je ukazivalo možda na neke probleme ili tražilo neki drugačiji pristup se prilično kažnjavalo. I to je bio trend svuda u svetu, dakle, lekari koji su govorili drugačije ili upozoravali, bili su na razne načine proganjani, diskriminisani, oduzimane su licence, vršene pritisak i tako dalje. Tako da sve se desilo, najmanje je bilo transparentno u toj pandemiji sve. I bilo je na globalni nivou. Zato vam kažem, dakle, retko koja zemlja se osokolila da kaže mi ćemo se sami nositi sa ovim, čak je bilo neki afrički lideri koji su pokušali da ne sprovedu to kako je zamislila Svetska zdravstvena organizacija, boga mi su platili i glavom. Jer Svetska zdravstvena organizacija, ljudi misle da su to sad neki najumniji lekari na svetu koje brinu o nama. Mislim, to je jedna organizacija koja je većinom finansirana iz privatnih sredstava, a privatna sredstva velika imaju velike korporacije, između ostalog i one koje proizvode lekove. Tako da tu je dušu dalo, što bi rekli, za sukob interesa. Međutim, vi ne možete uopšte sa tom tezom da izađete, makar da se upitate da li je baš normalno da se slepo prate neke preporuke organizacije koja je većinski privatno finansirana. Dakle, naše zdravstvo državno, da treba bez pogovora to da sprovodi. Opet kažem, nemamo suverenitet ni na tom polju. Da, vi ste to već ponovili da nismo suverena i nezavisna država. Da li je to moguće da budemo? Da li je to moguće za jednu malu zemlju kao što je Srbija? Da bude u potpunosti nezavisna? Kad ne bi bilo moguće, onda šta mi sve ovo radimo i pričamo, onda bi sve bilo besmisleno. Pa znate šta, u srpskom kodu je da neka bude što biti ne može. Znači, mi se moramo boriti da budemo suvereni i da se oslobodimo tog pritiska. On jeste globalan i vrši se na sve zemlje, ali za početak potrebno su nam čisti ljudi u politici koji neće morati bilo šta. Znači, da biste sproveli nešto u nekoj državi, vi na vlast dovedete, to se prosto tako dešava, ljude koji ili zbog novca ili zbog neke ucene ne mogu prosto da odele tim vašim predlozima, ajde kako da ih nazovem. Kada bi se politika pročistila, kada bi svi imali pristup medijima, kada bi ljudi razumeli da jedino ljudi koji su nešto radili i zaradili i pre politike, kojima politika nije nasušna potreba da prežive, već volja da pomognu svojoj zemlji i koji nemaju nikakvih afera za koje mogu da se uhvate što strane, što domaće službe. Kada bi oni došli na vlast, to sad deluje bajkovito, ali bilo bi drugačije. Znači, vi možete da kažete ne, imate dovoljan integritet lični i prosto nemate repove do kojeg bih neko... Takvih ljudi ima u vašoj stranci, uključujući i vas? Naravno da ima, uključujući i mene, tako je. Imali ste sednicu glavnog odbora, je li tako, Zdrave Srbije. Kakvi su zaključci? Pominju se izbori, samo ne znamo kada će biti. Da li će biti ove godine ili sledeće? To se nikad ne zna, što bi rekli do kraja, ali kao opozicijona stranka naravno moramo biti i spremni i pripremati se za njih. Pa zaključi se da su koalicije do sada bila onako prilično nesrećne u smislu da nisu dovele do rezultata izbornog kakav je na Republici, makar dakle na lokalu se ušlo i da možda treba ići sam, jer nije sve prost u politici, naročito prost matematički zbir. Sad je nas troje, recimo na prošlim izborima je to bilo, dosta je bilo Zdrav Srbiji i Pokret Živim za Srbiju.
Kada bismo se vratili na pretprošle izbore, prostim brojem glasova bi se ušlo u Skupštinu. Međutim, nije to prost broj glasova. Nekome se svidi jedan lider, nekome se ne svidi drugi lider i tako dalje. Tako da te koalicije nose neki rizik od osipanja glasova. Naročito ako se neki kandidati koji nisu baš adekvatni istaknu u prvi plan. Tako da je Zdrava Srbija odlučila da ide sama i da ponudimo ono što mi jesmo građanima i da imamo prosto to svoje telo koje imamo, ali da i mnogi drugi nezadovoljne ljude koji su poverovali ili patriotskom bloku ili jednostavno su rodoljubi, a u drugim sa strankama nas negde vide kao nekog kome će dati glas. Jer naravno većinska Srbija zaista jeste nacionalna i rodoljubiva i ti ljudi svi bi trebalo da glasaju, neki su razočarani, bilo je mnogo obećanja, bilo je mnogo busanja pred izbore, ali eto, vreme nam ide na ruku. Jako je mučno čekati. A da li izborni uslovi idu na ruku? Pa nisu sjajni. Mislim, ne možemo sad da kažemo da su sjajni, ali drugi nemamo i jednostavno to vam je to politička borba, podrazumeva to da se izlazi na izbore. Mi, koliko je do nas, maksimalno ćemo uraditi što se tiče pokrivanja tih izbornih mesta i sprečavanja tih krađa. A što se tiče televizija, to zaista njima na čast neka ide. Čak i u predizbornim programima smo bili sečeni, zato pošaljati im spot, pa oni seku 10 sekundi spota. To je jednostavno tako, nadam se da će biti bolje. Emituje se neki najbezbolniji deo, pa, otprilike, pretpostavljam. Da ste rekli što ništa tako bolno, tako je, baš tako kao što ste rekli. Zdrava Srbija je stranka koja je potekla, da kažemo, iz provincije, imate odbore širom Srbije, međutim nekako se najviše vezuje za taj Zlatiborski kraj. Da li je to otežavajuća okolnost? Pa ne bi trebalo da bude ako ćemo zdravu Srbiju, dakle, jer Srbija nije samo Beograd ili nije samo Novi Sad, Srbija je svaka opština, dakle, od severa do juga. Ja sam isto iz provincije, ja sam iz Negotina, recimo, moj kraj je istočna Srbija i mislim da je jako dobra ideja da ljude iz cele Srbije uključujemo u politički život, da ne bude, imate listu i na njoj je 90% ljudi iz Beograda. Ja živim u Beogradu, 20 i nešto godina, pa ne pomisli neko da imam neko loše mišljenje o Beogradu i o Beograđanima, ali jednostavno Srbija je mnogo šira od Beograda i potpuno mislim da je ovo priča koja tek treba da se prepozna zaista. Vi ne možete, mislim sad imate stranke u koji su u krugu dvojke, par ljudi, date i medijski prostor, oni nisu videli, ne znam, Vranje, Aranđelovac, ajde blizu je, možda su ga i videli i sad ne možete da očekujete da ljudi iz Vranja, recimo, ili iz Negotina imaju poverenje da će im oni rešiti neke probleme. Da li te stranke, što vi kažete iz kruga dvojke, imaju sluha za probleme običnih građana ovako na lokalu, evo na primjeru Aranđelovca? Mislim da apsolutno nema. Vi ste svakako spremni, koje vam aktivnosti predstoje u susret toj kampanji koja će svakako biti? Jasno, pa aktivnosti su, idemo od mesta do mesta, od čoveka do čoveka, s obzirom da smo sa televizijama u situaciju kako jesmo i nadam se da će taj susret sa ljudima, to jeste iscrpljujuće, ali zaista i neophodno dovesti do toga da ljudi zapravo shvate ko smo mi i šta hoćemo. Pa, eto, što bi rekli, što nam Bog da, malo je i do nas je najveći deo, ali mora postojati taj neki deo ne samo sreće, već i trenutka kada će ljudi da vas prepoznaju. A za to nam je potrebna i više sila. Ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru, svakako ćemo pričati još, mi se trudimo da sve strane budu zastupljene u našem programu. Hvala još jednom. Hvala vama na to. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Aktuelno u programu televizije Sunce. Hvala na pažnji. Aktuelno.